Brate, jel treba ti se ide po mleko? Sutra bre, Koljka, sutra. Danas mi je voćni dan. Jeli, Koki, odakle si ti? Iz koje ulice? Omladinski brigad. Jo, pa to. Srećo moja pravoslavna. Dođi da te poljubim, sisu. Ide malo sa čika tadi da se odmori. Sutra možda padne seks. Ne loži se. Ništa ne obećavam.